Evo ljudi, to je ta čuvena peda došla na red da se popravlja. Šta ćemo danas da radimo? Skidamo kočnicu, skidamo plastike koje su pukle. Napred prednji deo plastike, ispod žice moramo da otkačimo sve pošto su neke i pokidane. I to je to. Krećemo, majstore. Šta skidaš ti tu? Da, ja ću da skidam ove retrovizore koje nemaš. Isti, a? Aj, retrovizor mogu ja da skidam. Ajde, odvijaj. Šta će ti maska, brate? A? Ma, tu sad kad ti više prodavnici vatili, policija je bila u ovaj... sam neki jebao. Da gledam nešto neće. Kako si je lepo udesio, je. Gle šrafovi iza matice, jebo mamu, da li je moguće? Da li je realno stavili matici? Daj mi. Imaš šraf ciger tu neki. Imaš šraf ciger? Po vreme, što čekaš? Ovdje treba veći, taj nemam. Treba ćeš mi ti sveći. Ovo sam odvio. Za to za ulje. Znaš, dojio sam to. Vidio moj kurac da ovo nije ni stegnuto ništa posebno. Ovo, da sam odvio još 5 dana ova kola buđi. Znaš što sam svetlo mi najveći problem. Šta, svetlo? To, taj ključ napred. Aha. Ti sve. O, pušteno, brate, to isčupaš jednu žabicu i to je to. Gdje stavljaš ove? Češ ti stavljam ovdje na ovo ćebe? Može. Pa ti posle spakuj gdje hoćeš. Stavi tu ćebe dole. Ma nije problem ništa. A šta to, šrafove stavljaš? Da. Ovo s prednje maske, da znaš da su ti tu. Nije ovo ništa strašno. Već im mogu ja sam. Pa to ti kažem, samo jebi ga treba ono... Jesam se utripuo da ta sajla bila negdje zakačena. Neka... Daj mi ovaj veći... Vidiš kako visi, ali kad to ne vidim svrde na benzin. Znaš, zato sam pomislio da nije nešto od benzina. Sad ti treba. Veći imbus... Češ ovo? Probaj ovaj, zašto? Možda i ovaj nije, ali ne verujem, mi da ovdje je mali. Za ovaj... Veći. Ja sam mislio da je taj, pošto... Od ovog veći. Za ovaj uvijek. A za to? A za ovo možeš? Za to imam ovaj moj. A to isto Zoran skida jebote. Ali uzeo drugi. Znaš da smo i mi skidali... A nismo mi to skidali. Da, mi smo isto skidali. Da, ali s čime smo skidali? Mićale, ja mislim da ima. Da, on je dao jedan. Da, ja mislim da ima.
A u druže, ti si plastike, ove držače, sve popolomio. Da. Žal, sve popucao. Šta je bilo da si brže vozio? Da misli? Ja ne sve. Znači, odlučio si da ostaješ na pedi, ne kupuješ ništa novo. Da, Sigurnije, a? I po tebe i po ostale. ovo ne bude da li ped, ali nije za jednu... Pa još jednu sezonu, šta, još jednu, dve, Ja da. hvala Bogu. Znaš šta, za 2 godine ću ja možda kupim drugi. To ti je pametno. Nešto je od tebe pametno da čujem i. Ali ne ona rečenica, kupit ću R6, slabo. Može da se sredi ovaj dizel da... Pa, kao nov, brate. Nema tu šta. Ja ti ponudim isto žabu jednu. A? Ili isto jednu ovu. To su sve višak. Ne znam da li će dobiti, znaš šta će biti Vera? Šta? Da li će svetlo morati da idu u paketu? Treba se ne idu. Pa pazi, A svetlo skupa 100%. pa ne znam. Šta ti kažem. Ne znam da li ovo, da li će ići samo Pa ovo. si gledao na sajtu njihovom, imaš sve one, pa treba da vidiš. Imaš one delove, sad... Vidjet ćeš, šta da radiš, ako idu, mora platiš. Ej, daj ti brusilicu i čekić i da mi završimo. Na brzinu, a? Ne znam da mogu Pogledaj. skidam rep. Ovo ne rep, nego te rogove. Samo pridržavaj tu, Ej. da ne puknu plastike. Jel, Kaži, brate. šta misliš da mu ja skinem te rogove? Koje rogove, brate? One tamo. Nemoj, bro, Možda će mi gore, a? bit će gadan, bro. A ne, da nema tih rupa, pa bi skinuo. Evo. Da ima tih rupa, pa bi skinuo. Ovako imate rupe, mi gadno izgleda. Jedan mi skinuo, vidio sam. Hoćeš da ti rasklopim sve? Aj, drži ovdje. To je to. Ovo bi bilo najviše. Stavi gore, sve to su ti, svi šrafovi od prednje maske su ti ovdje. Imaš ovdje, neki su ti i ostali. Ispala mi žabica da... Nemojte ovo kod spavanja. Blatovran ću ja sam da skinem. Sorry, Blatovran u suštini ne mora ceo, ali mi ovdje napukne. Pa znaš kako, s unutrašnje strane malo lepka i to ti je to. Tako sve na skuteru su. Ne mora. Evo to mi to. Želim da ja ovdje ispravljam. Ne znam šta još ja mogu da desim. Da, ručicu ja mogu sam. Brate moja, si goverija. Skinuli smo akumulator. Ništa ljudi, to bi bilo to. Skinuli smo sve što je bilo potrebno. Plastike, kočnicu.
Sad samo se kupe novi delovi i da vratimo sve to i to je to.